svoje mišljenje o tome, rekao sam da ja uopšte ne vjerujem da između Jack i Ripa bilo šta ima, da ona to nikad sebi... Ja mislim da je to moje mišljenje, da ona nikad sebi to ne bi zvala u realitiju. Čak i da postoje neke emocije, da nema nikoga napolju. Ona to ne bi zvala sebi, on trenutku samo da bi ispala bolje od mene. E to sam rekao, znači čak i da postoji... To je najveći moment. To ona radi. To sam rekao... Vakav ona fina, tu je problem. Znači ja, Miljan nikad u životu nije imao konflikciju, da nije pre toga prišao meni i rekao, brate, imam tako i tako mišljenje, nemoj to da zameriš, nemoj ja, šta sam, jesam ti rekao, samo brate, nemoj da vređaš, nemoj da psuješ, nemoj da govoriš tužne reči i to sam rekao, ja možda potrebno. Ja sam znao da je ova situacija doći. A to što oni imaju, ja nemoj sad da idem za njom i da sad nju branim od svakoga. Ova situacija, ja sam znao da će do toga doći, da će to izaći. Eto, ja imam od nečeg da se berem, ona nema. Ja se ko biva berem. Ja se nisam ni sa kim zezno, ali nema veze. Pere, Mirane. Ne, ti čeka da se ja perem. Pa ti se pereš od te rađenice. Da, ja se, ja, eto, ja se perem. Ja se izvinjavam što sam prokomentarisao nešto što sam vidio, pa meni stavio na teret to. Ja rekao, nemojte to raditi, meni punkuje te nepravde i to formiranje još odavno. Ja sam knjigu napisao što se tiče tih pravednih ljudi, kako su mi ostali nepravedni prošli. Ne, ti Mirane, hoćeš da te opereš od ovoga, da ovaj da moment... staviš meni Filipa na teret, da bi ispod ti ga stavlja, vučeš, momku, gaći, skida se, ti normalan. Ja ti rekao, ko je ranu, nemoj, ne valja to rad. Jednako meni daje kao šut, ti se zaljubio. Da bi ispalo da ti nemaš ništa sa mnom. Nemaš ništa sa mnom sigurno. Jel ima? Ali nemaš sigurno. Jesi dušman i drugar? Ali nemoj da mi stavljaš njega da bi sebe oprao. Da bi ti ispalo da nemaš ništa sa mnom. Idi, podijeli keks. Nemoj da mi stavljaš njega da sebe. Toliko sam ti pitan, da ne ostopićeš o meni. A toliko ti toliko pitan da govorim. Možete kada se ja gledam šta ja radim. Ovo ne možete izgleda jako velika. Ovaj, bina soba, ne znam već kako šta. Ja i Boro smo svi oći ovdje sjedli. Možda sam ja ispao, lažo, izmišlja. Čovjek koji izmišlja, čovjek koji priča gluposti, čovjek koji se zaljubio, čovjek koji ne zna šta priča. Naravno, da sam rekao jutro, Bori, evo Boro, vidiš kako stoje stvari. Ovo sam ja izmislio, ja kako nisam rekao za Sanju. Što ne rekao za nekog drugog? Meni nije to zezanje nekoga, nekog gaće slaka. Meni to nije zezanje. Ako sam ja to rekao to koje je radio, nema to da radio. To je očigledno. Da bi ona ispala fina, mene je htjela ustrat. Neko mene bude htjela ustrat. Neko bude dobar sa mnom. Ja ću mokko iz glave dati. Ko bude navalio čigiricu u pojest. Znači, jer nećeš sa mnom svoja govna prati. Ne ona, su niko moj. Sad ona ima priču neku kao, sad će Mićo da ustane i da kaže nešto krije. Neka Mićo kaže, ja taj s tim, ja stovo što s tim problem. Ali nemoj mene satirat. Od jedan put, znači ja ću šut, to je problema. Od jedan put sad neka Raja, sad dolazi Dragica, njoj kao naš, da uđe u guzicu, uvatla mene podjebavati s isto mira. Da ne skiraje sti, ja ću njega, ja ću ovo. Vidi, rekao sam jutro, spodrep mi je muve, polu svijet i nesvijet. Je jako malo svijeta, se nalazi u ovoj prostoriji. Ja sam hašiša, nebitan, niko. Ušao sam ovdje, ko ljudi što gledaju, tako sam ja ušao, sam da im mogu šta reći. Da se ne nervira, da se resim na zdarinski. Nije isprav. Ne kažem ja koje, nikad nisam ulazio odnos. A što ja, odakle ja sinoć kod Slobodana na krevetu. Kad je bila priča, apropo mene i njeja, sretko u Slobo, ja ne, samo da znaš tako i tako stoji stvari. Ja iz poštovanja prema njemu. Ona to ne kapire prema njoj, neću da... Milion drugih imam naziva da kažem za bilo šta, ali neću. Rekao sam njemu, sinoć, molim te, nemoj šta da bi zamjerio, reći ti nešto, znači ako je budem nešto rekao, jer sam znao da ću ovu priču, iza svega ovoga stojim, neka ljudi presude šta je. Da Bog da meni sve nazdravlje išlo gore, ako sam ja nešto izmislio, da Bog da me rak pojel. Ta priča, nisam ja, on je, neka bude, evo ja se izvinjavam, nije ono sinoć bio Filip na stolu, igrala se djeca. Ovaj, nisu oni zaljubili, ja sam izmislio. Fičo slučajno prolazio, pa zapeo, pa pao na stu, a gaće mu slučajno spale i ona htjela ga podigne, pa ga ufatla za bade mantil. Ja se izvinjam, ništa ono nije bilo što ste vidli, nemojte vjerovati, to sam ja izmislio. Izvinite, molim vas, sam bih rekao mojoj ženi, ako može da se ne zezna. Eto, ovako, ja se zezat neću. Evo, slušajte, molim.